Idemo dalje, nastavljamo naše novo jutro sa našim novim gostima. Tema jutra. Zašto je lider SSP-a Dragan Đilas odbio na jučerašnjoj konferenciji za štampu da odgovori na dva ključna pitanja pomoćnika glavnog i odgovornog urednika za digitalne izdanja Večernjih novosti, Andrijane Nešić? Već je umesto toga najbrutalnije izvređao. Ko treba da reaguje? I dok će novinari pojedinih medija koji nisu po volji opozicionim političarima da trpe uvrede, pritiske i poniženja? Gosti novog jutra su marketinški stručnjak Nebojša Krstić, narodna poslanica Srpske napredne stranke Sandra Božić, profesor dr. Mina Zirojević sa Instituta za uporedno pravo i detektiv Uglješa Grgur, a u naš program uključit ćemo i pomoćnika glavnog i odgovornog urednika za digitalne izdanja Večernjih novosti, Andrijanu Nešić. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, pre nego što krenemo u razgovor, pitaćemo odmah Andrijanu šta se to izdešavalo. On je na Skype vezi. Andrijana, da li se čujemo? Dobro jutro, čujemo se. Ne znam da li vi čujete mene. Dobro jutro. Andrijana, kažite nam odmah šta se to dogodilo juče. Umesto da odgovori na vaša dva ključna pitanja, Dragan Đilas vas je na jučerašnjoj konferenciji za novinare izvređao. Jeste, prvo je komentarisao moj izgled, kako sam na vašoj televiziji izgledala jedan dan, kako sam izgledala neki drugi dan. Onda su opet usledili napadi tipa da smo mi u novostima lažovi, da on neće da odgovara naša pitanja. Mislim, ja razumem, naša pitanja su teška, ali opet uvrede ne trebaju da postoje. Mislim, svaki političar mora da bude naviknut da će novinari postavljati teška pitanja. A to da neko nekoga vređa po fizičkom izgledu, po profesionalnom, to ja po meni ne dopustio. Da, naravno, teška situacija, niste bili jedini, on je napao tu i kolegu iz dnevnog lista Alo, vas je izvređao na jedan, možemo reći, krajnje brutalan, neprimeren način i tražio je nekakvo izvinjenje građanima. Zašto bi se neko izvinjavao građanima ako je pitanje postavljeno njemu? Ne znam. Eto je već pitanje za Dragana Đilasa. Kome on traži izvinjenje? Zašto vređa nas novinare? Zašto, ne samo profesionalno, u ovom slučaju sam ja napadnuta i kao novinarka, kao ženska osoba, jer nije, nedopustivo je da bilo ko vređa nečiji izgled. Naravno, a čuli smo... On je komentarisao vaše oblačenje, što je već donekle ulazi u sferu nečeg drugog, što bi se moglo reći. Krajnje čudan način ophođenja i ponašanja čoveka koji je sazvao konferenciju za medija, na njoj komentariše ljude šta nose na sebi, šta oblače, boju kose i ne znam šta. Upravo tako. Mislim, deo javnosti je reagovao, deo reakcija dela drugog dela javnosti je izostala, ali po meni nijedna novinarka ne sme da proživljava bilo šta. Ne novinarka, nego bilo koji novinar. Jer to je profesija kojom se bavimo, pitanja su teška koja postavljamo, nekada se nekome ta pitanja ne sviđaju, ali ono što je bitno je da mi radimo svoj posao. Samo radimo svoj posao. Jeste li nekada doživjeli ovako nešto u životu? Da li ste ikada to doživjeli? Ne. Do sada ne. I ne bi trebalo nikada više ni da doživite. Ali ono što je isto on rekao, kaže, ne razgovaram više sa vama. Ima li neko drugi da postavi pitanje ko ispunjava uslove? Kakvi su to uslovi? Pa očigledno te uslove postavlja sam Dragan Đilas. Ja te uslove ne postavljam. Ja idem kao neko ko se bavi novinarstvom, ko radi u redakciji Večernjih novosti, idem da postavim pitanje. E sad, opet nisam bila samo ja ta koju je on odbio da odgovori na pitanja. Tu su bile i druge kolege. On je opet izvršio, on je delu kolega odgovorio na pitanja. Znači, opet je izvršio podelu na podobne i nepodobne novinare. Da, deo javnosti nije reagovao, da je to došlo sa neke druge strane, verovatno bi reagovali. Andrijana, hvala vam što ste se uključili u naše novo jutro. Mi ćemo nastaviti razgovor sada sa gostima u studiju. Možemo li očekivati, na primjer, evo krenut ćemo od dama, Sandra, da li možemo očekivati da, na primjer, reaguje Tanja Fajon i da osudi ovo Đilasovo ponašanje koje pa nije baš proevropsko, da tako kažemo. Ovo nije ni prvi put da se Dragan Đilas ovako ophodi prema novinarima. Podsjetit ću vas i na prethodnu konferenciju za štampu koja je takođe vređao i ponižavao novinare. Takođe, istorija njegovog odnosa sa novinarima i deljenja na to ko je podoban, a ko nepodoban novinar i ko postavlja pitanja pod njegovim uslovima je široka.
A posebno uznemirava to... Šta su ti uslovi? To je veliko pitanje. Pa znate kako, on je juče u jednom trenutku postavio pitanje, odnosno nastavio sa vređanjem koleginice iz Večernjih novosti i upravo joj je rekao jednu vrlo važnu stvar. Vi ste bili bolji onog dana, odnosno već kako je to zvučalo, kako je on tačno rekao, i počeli ste da radite posao za koji ste plaćeni. I onda se tu postavlja jedno mnogo opasnije pitanje. A ko plaća one koji postavljaju pogodna pitanja? I to je ono što otvara veliki prostor oko pitanja kako Dragan Đilas zapravo kontroliše medije. Ono što posebno uznemirava jeste što je ovde u pitanju, naravno, žena, bez obzira što je za svaku osudu, naravno, ovako ponašanje prema i muškarcima, novinarima, ne delimo tu, nije to rodno senzitivno pitanje. To je pitanje slobode misli, osnovnih ljudskih prava i dostojanstva. Dakle, on je uspeo da povredi, praktično je pokušao zapravo da spusti na svoj nivo novinarku Andrijanu i da tu negde pokuša na svom nivou koji je daleko niži od onoga što bi trebalo, zapravo koji bi trebao jedan političar da zastupa, da je praktično taj nivo spusti, da je tu ponizi svojim, jel tako, oružjem. Naravno da u tome nije uspeo i videli ste, i što je vrlo zanimljivo, taj drugi deo novinara, i videli ste da nema nikakve ni ženske solidarnosti. Koji mu aplaudiraju tamo, maltere. Tako je, oni imaju onaj čuveni slogan, ako se sećate, ima ko da pita. Ima ko da pita, ali nema izgleda ko da odgovori. To je suština zapravo problema svih konferencija za novinare koje je Dragan Đilas drži u poslednje vreme, jer on nema odgovor na pitanje odakle računi na Mauricijusu, u Hong Kongu, u Švajcarskoj, odakle milioni, koliko je to poreza utajio, iz kog razloga njegova imovina nije prijavljena i tako dalje. Dakle, mnogo pitanja. Ali ono što je zanimljivo, ova konferencija koja se juče desila je bila pod nazivom Dan posle. Kako će izgledati taj dan posle? I mi u tom danu posle, kako ga oni vide, vidimo diskriminaciju novinara, vidimo napad na žene na jedan zaista neprimeren način. Ne možemo da očekujemo i ne sme da se dešava da političari imaju takav odnos prema novinarima. Apsolutno se slažem sa vama i pitali ste malo čas da li je bilo nekakve osude. Nije bilo nikakve osude, osim ovog dela javnosti za koje se Dragan Đilas smatra da su to neki drugi novinari. Izostala su, jedno udruženje, čini mi se, osudilo ovaj napad. Naravno, videli ste u prethodnom periodu u parlamentu koji su se napadi desili na moje kolege i na mene između njih, znači na Aleksandra Martinovića, Vladimira Orlića, jer smo se usudili da postavimo pitanje, ne da osudimo, ne da kažemo bilo šta što bi donelo neki sud krajnji, recimo, o nekim novinama, neću ih ovom prilikom pominjati, znaju vrlo dobro građani o kome se radi. Mi smo postavili samo pitanje da li su ti novinari, odnosno ti portali, zašto se već izdaju, u vezi sa mafijaškim krugovima koji se trenutno pominju, odnosno krugovima Belivuka i Miljkovića. Dakle, postavili smo pitanje, vrlo legitimno, s obzirom da smo predstavnici vlasti, da sedimo u zakonodavnom organu, najvišem organu zakonodavnom države. Dakle, imali smo pravo da postavimo to pitanje. Naravno, posle toga su krenule osude, krenulo je, jel tako, prijave za kršenje kodeksa iz nekog razloga. Vidim da im je to sad zgodna poštapalica i naravno krenule su osude sa svih strana, počeši od Viole von Kramon, koja je i sama rekla da je saradnik i praktično protagonista, lobista, jel tako, vezano za nezavisno Kosovo. Dakle, videli smo ko se sve javio, koga je to sve zabolelo. Dobro, ali očekujemo da se jave sada. Hoće li Viola von Kramon, kako bešalo sa Tau nešto? Tau Badel. Evo, hoće li gospođa da se javi u ovom slučaju da osudi ponašanje Dragana Đilasa dan posle? On je dan pre najavio, dan posle, kako će izgledati? Ako bude imao priliku. Da li ga vi poznajete kao čoveka koji se ovako siledžijski ophodi prema medijima i na ovakav način komunicira sa onima koji mu postavljaju pitanje? Pa ja mislim da je onaj koji želeo da se javi i da osudi ovo ponašanje, on se javio. Mislim da se predsednik UNS-a javio. Juče sam vidio njegovu izjavu. A šta je sa NUNS-om? NUNS se nije oglasio, dakle, niti će se oglasiti. Vojvođansko udruženje novinara takođe se neće oglasiti. I to je jednostavno tako, jer oni ne funkcionišu kao oni koji štite prava novinara, nego praktično su neke para stranke, para partije, ne znam ja kako bih opisao. I oni štite, dakle, samo one novinare koji su njima po volji, koji oni simpatišu, čije političke stavove odobravaju. Dakle, mada bi novinarsko udruženje moralo bude profesionalno udruženje koje se bavi pravima tih ljudi, a ne njihovim stavovima ili njihovim... A ne da određuje koje novinare, koje su pitanja dobra, koje nisu.
ovako ćutići na to, oni u stvari ne razumeju da odobravaju nasilje nad novinarima, ovo verbalno nasilje i nad ženama. Ovde ne treba zaboraviti da je žena u pitanju. Dakle, legitimizuju tu vrstu nasilja. Pazite, ja nikada, dosta godina imam, a nikada nisam video da neki političar na pitanje novinara komentariše izgled novinarke. Dakle, to ne da je ne muški, ne da je ne džentlmenski, nego je prostački, vrhunski. Takođe, gospodin Đilas je paušalno, dakle, na oba pitanja koje je postavila novinarka, rekao neću da odgovaram na laži. Mada je ona u drugom pitanju citirala Krik. Dakle, ona je rekla da li je tačno ono što je pisao Krik 2018. da ste vi, ne znam, u vreme dok ste bili gradonačelnik, bili suvlasnik 26 firmi. Krik citira, a on kaže neću da odgovaram na laži. Dakle, on je i Krik uvredio. Ne znam da li će oni možda da reaguju, pošto bi trebalo i oni da kažu nešto o tome. Ova vrsta bahatosti, znate, je potpuno nedozvoljiva kada je bilo ko u pitanju, ali pogotovo kada je u pitanju neko ko pledira da bude vlast i ko je bio vlast i ko se profesionalno bavi politikom. Ali to je siledžijstvo koje bi se iskazalo daleko gore da je na vlasti, sada. I sad se njima potrefilo da su hteli da promovišu kako će to oni da izgleda ta njihova vlast, a promovisali su siledžijstvo i bahatost. I u tom smislu je to iskreno, da vam kažem, jer nije bilo nikakvog tu prenemaganja i foliranja. Dakle, to je jedna bahata politička realnost koju dobro da građani vide. Ali bez obzira na to, građani imaju pravo i treba da zaštite, dakle, preko svojih predstavnika na različitim nivoima, treba da zaštite pre svega ženu, a onda i ženu koja profesionalno obavlja svoj posao postavljajući legitimna pitanja. Jer postoji opravdana sumnja. Dakle, oni imaju nekakve dokaze da se on bavio nelegalnim aktivnostima, da ima neke račune u inostranstvu gde postoji neki novac za koji se ne zna poreklo i tako dalje. I imaju pravo da pitaju da li je to istina, odakle i tako dalje. A novinar, odnosno političar, mora da odgovori na to pitanje sviđalo se to njemu ili ne. Pazite, ne možete vi, nisu oni njega nahvatali dok hoda privatno ide u samoposlugu, pa postoje pitanje, pa on kao neće zvuk. On je sad zvuk. Nego on pozove novinare, novinari postoje pitanje, on kaže, on ih izvređa. Ali tako je bilo i pre par dana, ista situacija. Tako da mislim da je ovo vređenje novinara je s jedne strane odraz bahatosti, a s druge strane je način da se pobegne od odgovora. Znate, vi prebacite, skrene se tema na izgled, na to da li je novinarka plaćena ili nije. Pa normalno je plaćena žena. Ona, mislim, pa radi svoj posao. Svi novinari i svi ljudi rade za platu. Pa da, i ali njemu su tamo aplaudirali na to siledžinstvo, na tu bahatost. To je dodatno. Pazite, iza njega stoje dve žene. Od kojih je jedna gospođa Tepić, Marinika čuvena. Koja iseljava novinare, podsjetit ću vas. Koja na uvrede novinarki aplaudiraju oduševljeni što se to dešava. I to je demonstracija onoga što će biti dan posle. Sjetimo se kako je Dragan Đilas rekao i novinaru politike u jednom trenutku kad mu je postavio pitanje zini da ti kažem. Od tog zini da ti kažem dolazi do ovoga, na kraju će vjerojatno nekoga da biju i prebijaju. Mina, šta je problem odgovoriti na postavljeno pitanje novinara? Ja moram da kažem da, mada ne verujem baš da će da bude to široko prihvaćeno, da ja uopšte ne kažem ništa vezano za Đilasa. On se čovjek ponaša onako kako je vaspitan u skladu sa svojim vrednostima, sa svojim merilima i sa svim ostalim. Ono protiv koga se ja žalim kad vidim takve izjave, to je pod jedan tužilaštvo, jer zašto sve moraju da pokrenu novinari, kako tužioci nikad ništa ne znaju, odnosno velika većina njih. A druga stvar, imam pitanje za novinare. Pa plaši se šta će biti s njima kada on dođe na vlast, jer on je to već pretio policajcima. Ali ti si već tužioc. Ako nećeš da imaš odgovornost da postavljaš teška pitanja i teške optužne predloge, ti onda pređi da radiš nešto drugo. Budi advokat, radi kao pravnik u firmi. Znači, ja sam pravnik, imamo širok spektar stvari kojima treba i možemo da se bavimo. A druga stvar, pitanje za novinare, kako to da se mi uvek bavimo nečim tipa ili smo partizani ili četnici? Kako sad ovo, da li je uns ili nuns? Potpuno je sve jedno, treba da bude pod jedan zaštita svih novinara, gde su ženska. Ali opet, kada bi svako imao odgovornost prema svom poslu, danas će, nije važno, neko da vređa mene zato što sam žensko i novinar unsa, ali sutra će da opet vređa neko drugo mene zato što sam žensko i član unsa.
Potpuno je sve jedno. Tu treba imati nula tolerancije. Nula. I svi da se ujedine, ne znam, i vojvođanski, i srbijanski, i svi ostali novinari da kažu, evo, ovo ne može. Ne može NUS, primili su donaciju od Dragana Đilasa. A gde je onda tužilaštvo? Znači, opet zalazimo u to. Neko je kriv ili tužilaštvo i novinari koji se neodgovorno ponašaju prema svom poslu, šta god. Vaš je posao da postavljate neugodna pitanja, prvenstveno neugodna pitanja. Možda da ne primate donacije. A stvari koje moraju da se odgovore kada si političar ili filmska zvezda, tu onda nema, ali ti si mene uhvatio u prodavnici. Možda će oni ti si za to aplicirao, ti za to isto tako primaš pare, to ti je plata i moraš da odgovoriš pogotovo na neugodna pitanja. Da, ovdje je Naked Media kupila list danas, tako možda kupe i NUS. Gospodine Grgur, mislim, malo stvarno već su dobili neka sredstva od Đilasa kroz Medija centar, njihovu firmu. Ali moram da vas pitam, kad ovo sve sagledamo, da li je to ponašanje nešto što smo mogli da očekujemo? Zašto se ne odgovara na pitanje o 70 miliona u 17 zemalja? Da li to može da se istraži? Je to taj uzrok nervoze? Pa vidite, vi svi nazivate Đilasa političarem. Ja bih rekao da se radi o bivšem političaru. Đilas je bio političar, rukovodio je glavnim gradom Srbije, gde je ogroman budžet godinama i bio je u rukovodstvu tadašnje najjače stranke demokratske. Iz toga je izvukao nezakoniti putem ogroman novac koji je sakrio i plasirao na razne načine. Po meni on je bivši političar koji je oko sebe okupio ljude uposlio u svoju firmu. Koji mu aplaudiraju tamo? Koji mu aplaudiraju, koji verovatno su na platnom spisku i primaju lični dohodak. Nisu verovatno, Marinika Tepić radi za njegovu firmu. Dobro, ja kažem verovatno, da. Nije vas nisam prekidao. Mislim, ja kažem verovatno. Možda još neko, mislim. Još neko, da. Verovatno su uposleni tu. Znači, radi se o bivšem političaru koji je nezakonitim putem opljačkao budžet grada Beograda u ovom slučaju. Ogromne pare sakrio na raznorazne načine, na raznorazne račune po raznim ostrvima, državama i sada počinio teška krivična dela iz oblasti privrednog kriminala, zloupotrebe službenog položaja, tako da sada ostaje da to organi, naši istražitelji, to sve... Ali on juče nije odgovorio ni jednom rečju... Pa šta da odgovori? On je namerno sazvao konferenciju za štampu, verovatno hteo je da se opere, neko mu postavi nezgodno pitanje, on ne može da se kontroliše napo, žao mi je te žene i daje mi je punu podršku. Večernje novosti su inače objektivan list, nije to neki list koji provocira, koji žena mu je sasvim normalno, devojka postavila pitanje. On od svoje nemoći je to uradio. Znači, ne zna šta da kaže. Znači, ne zna kad je neko kriv, kad je očito. I on ima u sebe, ima Mariniku Tepić koja lažno putem društvenih mreža ume da napravi onu aplikaciju da je ta banka gde mu se nalazi novac zatvorena, pa tako obmanjuje narod. E, dobro, Deutsche Securities Mauritius Limited i dalje postoji. Postoji, naravno, da postoji. Proverio sam ja da postoji. Proverio sam da postoji, da, proverio sam. Samo Marinika je to lažno napravila i plasirala da je to zatvoreno ima dve godine. A postoji, ja sam lično proverio da postoji. Eto, i znači, ne može da se sakrije. Ne može da se sakrije, to postoji. U Moroviću posle one video igrice koje je prinskrinovala kako se raspoređuju paravojne trupe na Kosovu. Vara ljude preko društvenih mreža. Pa ja opet napominjem, ona proganja, Marinika Tepić po Novom Sadu proganja glavnog tužioca Zagorku Dolovac, republičkog, da žena ne sme da ode na kafu, da popije kafu od nje. Ali bukvalno, da, gde su tu krivično delo? To je krivično delo proganjanja, pravnica. I imamo i neovlašćeno slikanje. Ide neki iz Beograda pa je slika tamo Zagorku. Ne znam, žena šta da radi od nje? Možda izađe iz kuće. Ne može da izađe iz kuće, bre. Iako ima zaštitu i policije i svega, to je živa istina. Znači, ja sad ne služim lažima i ne plasiram netačne vesti. Znači, plasiram tačne vesti. Ja sad molim državu da zaštiti tužilaštvo, da zaštiti putem policije, da da policiji naređenje, potrebno obaveštenje da se... Ne da je država, nego tužilaštvo daje. Tužilaštvo da da potrebno obaveštenje policiji da bi se zaštitio glavni tužilac Republike Srbije, Zagorka Dolovac.
Dokle smo došli? Pa šta da očekujemo onda da neće da napadnu novinarku jednu ili Krstića ili mene ili Božićku, jednu divnu poslanicu? Ja mislim da nema ko te nije napadao. Ja sam se trudio uvek da te štitim. Uvek sam se trudio da vas štitim. Ali ovo je prvi put. Vređaju, evo sad ovako, podsjećamo se. Pa čekaj, Krstiću, je li tako? Sad čekajte, samo sve rekao nešto. Evo vidite, vređaju novinarka kada su ga pitali da li je oteo deo javne garaže na Vračaru, pregradio je zidom, otvorio nelegalno izlaz na ulicu i tu držao svoje džipove. Uzeo je taj deo javne garaže, pregradio zidom, otvorio poseban ulaz, koristio je kao privatnu i kad su ga pitali za to, on je od tada vređao novinara isto. Tako je, ali vi malo čas ste rekli da je Dragan Đilas bivši političar. Nažalost, jeste i to je nažalost koštalo Srbiju i taj dan posle koji su oni juče prognozirali, mi smo to videli i dan pre i za vreme i posle i svu tragediju njihove vladavine. Dragan Đilas je jedan kriminalac i lopov i to je već toliko demistifikovano i ne postoji druga reč koja bi zamenila ono što on jeste. S druge strane, ako uzmemo sada za primjer ovo što je uradio novinarki, ali to kažem, opet nije prvi put. I ako se setite toga da je to da se radi... Ne, novinar politike zidi da ti kažem, ovde je napada oko te garaže. Sad je napada svakoga koga pita... Apsolutno. I naše kolegu Dacović. Pa koliko ja imam informacije, on je u porodici imao nasilja. E, upravo sam to htjela da kažem. Kada govorite o čoveku koji ima nasilničku prošlost nasilja u porodici, gde sećate se svih naslova gde je bivša žena progovorila upravo o tom nasilju prema njoj lično i prema svekru ili svekrvi, nisam sigurna o kome, tastu, izvinite, o kome se radi, ali de facto čovek koji ima predatorsku ličnost, čovek koji je pokazao da ima kratak fitilj, takav čovek njemu prosto nije mesto u javnom životu, nije mesto, videli smo svakako da zbog svega onoga, a taj dan posle, znači kao četiri jahača apokalipse juče na one konferenciji za novinare su praktično označili sve ono što smo imali prilike u prošlosti da vidimo. Dakle, pola miliona ljudi, taj vic koji su oni juče ispričali, sasvim sigurno tom vicu ne može da se smeje, jer su ostali bez posla, jer su ostali bez egzistencije, jer svoje dece nisu mogli da priušte budućnost u vreme dok je Dragan Đilas bio u vlasti. I na društvenim mrežama i gde god se negde okrenemo, vidimo neki napad na vas. Žena ste, bavite se politikom, iznosite svoje stavove i postavljate neka pitanja. Kako sve izdržavate sav taj pritisak? Pa znate kako, to nije nešto znati sami kada uđete u politiku. Svesni ste toga da ukoliko postavite vrlo konkretna, jasna pitanja... Dobro, ali ovo je kapljavština, ovo je stvarno. Nije bilo nikada ovako. Ne mogu reći da se osjećam lepo, naravno da se ne osjećam prijetno, ali svakako da neću prestati da postavljam prava pitanja, neću prestati da govorim istinu, zato smo birani. Mi smo predstavnici naroda, poslanici i tekako imaju pravo i da pitaju, naravno da imaju obavezu da odgovaraju, ali... Sve ovo što smo vidjeli, imali priliku da vidimo napad i na mene i na koleginicu Vladanku Malović, ali pre svega na predsjednika države Aleksandra Vučića i na njegovog brata i sina, su odraz samo nemoći. Oni sad već određuju datum kada će Vučić biti ubijen, ali te ne pišu po medijima. Tako je, znači to je prvi nenormalno u državi. Prvi megafon je Marinika Tepić, drugi je Miloman Brkić, odnosno Marinika Tepić u suknji. Tako da to vam dođe zapravo isto. Suštinski sve što Miloman Brkić ima da napiše, to Dragan Đilas je već ili poručio ili je prosto njegov alter ego progovorio. Tako da videli smo da je već određen datum smrti, a od kako je predsjednik Srbije obelodanio da je njegov brat Andrej Vučić bolestan i da ima obostranu upalu pluća, tačno smo čekali moment, taj bolestan moment, jer vidimo sa kakvim ljudima zaista imamo posla. Oni se raduju to? Oni su, ne da se raduju, nego su juče, ja sam na svojim nalozima našla gomilu nekakvih želja za smrtnim ishodom i tako dalje, ne daj Bože. Tako da to samo određuje zaista o kakvim se ljudima radi. To su njihovi sledbenici. Znate, kada je požar izbio u Pančevu pre izvesnog perioda, pre par dana, ispod Marinika je naravno u tome našla senzaciju. Znači, nije se brinula o tome da je nečiji život možda ugrožen i da je tu i šta je uzrok požara, već je senzacija bila u pitanju i političko obračunavanje kao i obično, a ispod njenog posta, znači, su se našli komentari njenih sledbenika, jer ja računam da ako te neko hvali i ako ti kaže bravo Marinika, super, odlično, samo tako nastavi, to su tvoji sledbenici koji su zadojeni onim što ti njima kao propagandu nudiš. E, oni su rekli Pančevo mora da gori kao Bejrut, da bi se iskorenila Srpska napredna stranka. Dakle, mi tu zaista imamo posla sa, ali kakvu poruku šaljete svojim glasačima? To je dan posla, verovatno da je Bejrut nešto što u Srbiju čeka. Oni nemaju glasače, izvini što te prekidam.
imaju Twitter zajednicu u kojoj verovatno razmišljaju da će sutra kada, jel tako, svane dan posle, odneti neku vrstu pobede, ali to je zaista presmešno. Gospodine Krstiću, vi ste marketinški stručnjak. Šta, koliko je moćna ta Twitter zajednica? I koliko je uopšte ovo neki market, šta je ovo prezivanje? Pravi se neko društvo sileđija, šta je to? Je li to politička ideologija? Pa, ovo je verbalno nasilje koje svakodnevno se valja tim društvenim mrežama i ne samo njima, nego i klasičnim medijima koje će kad tad se preneti na ulicu u fizičko ideja? Nasilje. I što smo imali prilike da gledamo par puta. I već se prenelo. Kod upada na RTS, kod upada u Skupštinu, kod onog kamenovanje policajaca. Dakle, to je verbalno nasilje pretočeno u fizičko nasilje. Oni sami sebe ohrabruju. Imali smo priliku pro tom Twitteru da treba poubijati, zapaliti Pink, poubijati njihove naše novinare. Pa da, pokušavaju se ovdje do napada ovdje na koleginice. Da. Dakle, to je latentno nasilje koje s vremena se pretvori u fizičko i koje se valja, dakle, kroz sve te medije, računam i internet kao mediji, i koje je veoma opasno. I određeni broj emisija koje prizivaju to nasilje. Pa da, koje... i zbog toga je jako opasno kad imate brojan medije koji to potpomažu, koje potpiraju, koje propagiraju ličnosti koje propagiraju nasilje. To imate, pa ste vi NIN ili Vreme ili Danas na naslovnim stranama da stavljaju ljude koji pozivaju otvoreno na nasilje. Koji ispred svog imena imaju... Koji ispred svog imena imaju MR, DR, prof... univerziteta, koji pozivaju na krv, akademik, koji kažu nije bilo dovoljno krvi 5. oktobra, sad nam treba novi pet, gde će biti više krvi, gde ćemo se najzad osvetiti za sve što trpimo. Dakle, ta vrsta nasilja se ovde prolazi kao najnormalnija stvar. Pa ste, vi ovde nemate intelektualnu zajednicu koja će reći to je nedozvoljivo. Dakle, propagirati nasilje u Srbiji, u 21. veku, posle svega što smo mi pretrpeli, dakle, Mina bi rekla, nemamo tužilaštvo. I to se krivi za lažnih naloga i svega. Ovo što ste me pitali, da li društvene mreže imaju snagu, pa to pokažu svaki izbori, pazite. Jer prođe neko vreme, ove stranke male ili pokreti, to uglavnom su pokreti, nisu stranke. Dakle, zahvaljujući toj verbalistici na društvenim mrežama, pomisle da su strašno jake, onda ih strašno povredi realnost u kojoj dobiju 1,5-2%. Pa imali smo u Crnoj Gori primjer jednog debakla. I onda su ljuti na građane Srbije. Gde je upravo jedan od prijatelja Dragana Đilasa taj debakla. 15 sekundi ćemo zastati, izvinjam se, i nastavljamo razgovor. Samo 15 sekundi. Evo, nastavljamo dalje razgovor. Pa da, to su teška društvena atmosfera koja se stvara gde je negde, ajde kažemo, politički legitimitet nasilje dobija u nekom delu političke javnosti, možemo reći. Pa upravo zato. Pa dobro, jeste, naravno, više smeta to negovanje nasilja koji će danas da bude protiv predsjednika, sutra će da bude protiv potpredsjednika, pa protiv predsjednika neke druge stranke, pa protiv vas, pa protiv mene. Ta ideja da možete da pretite svakom u svakom trenutku, a da se stavljate iza ali mene plaćaju stranci i da to bude nekažnjeno, to je ono što je najstrašnije. Jer tu se, sad smo i zatvoreni i korona i svako ima što i porodičnih problema i raznih stresora koji utiču na naš svakodnevni život, to je najopasnije. Znači, šta sad više ne možete da uradite? Možete da uradite sve, da pretite, da javno... Pa tu se postavlja glavno pitanje ko je taj koji će da sankcioniše takvu vrstu komunikacije. Pa prve žene neće da stanu iza toga da kažu dobro, nije u redu, kakve veze ima, kakvu boju kosa ima, da li je obučena, ona je novinar. To je funkcija, to je posao, može da ide kako god hoće. Ali koliko neko mora da bude nenormalan da gleda neču boju kose? To je pod jedan. Da uopšte gledaju fizički izgled. Yes. Ali ovdje se postavlja još jedno jako važno pitanje. Stalno se govori o toj slobodi govora, o slobodi medija. Je li to što smo mi videli juče u stvari ta sloboda medija, Sandra?
Pa to je verovatno Đilasova sloboda da na medijima radi šta hoće jer je navikao da su mediji u njegovom vlasništvu. Sve da je u njegovom vlasništvu i da može da radi bilo šta, ne samo mediji. Ja mislim da ćemo dočekati informaciju da je Mauricio su u njegovom vlasništvu. Mislim da je to jedino što mu nedostaje u svemu. Naravno da novinari moraju da budu zaštićeni kako bi objektivno radili svoj posao. I u pravu ste pitao i Krik za njegovih 20 i kusur stanova i stanova brata Gojka. 34 na kraju. U tom trenutku kada su oni postavili pitanje, bilo je 20 i nešto. Uglavnom, mislim da sada, nakon svih ovih saznanja vezano za ove tajne račune, znači indicija koja postoje da je tu u pitanju utaja poreza, pranje novca, naravno, više krivičnih dela, postavlja se pitanje upravo... Trgovina utice, način sticanja tog novca. Tako je, ali se postavlja pitanje da li je to deo tog novca upravo i u ovim nekretninama koje smo spominjali. Dakle, sasvim je sada novo svetlo na sve ono što su i istraživači Krika i Večernjih novosti našli. Dakle, objektivno novinarstvo mora da se svede na to da možete da radite svoj posao bez bojazni da će sutra neko da vam pripreti životu i da vas predstavi kao nepodobnog novinara. Imali ste jedan stan, jednu kuću pre ulaska u politiku, posle toga imate 30 kuća stanova i ne zna se šta sve nemate. To je pitanje na koje kada bismo postavili... Zakon o poreklu imovine je tu, čini mi se, najviše podgreo strasti u Đilasovim redovima, s obzirom da i Marinika Tepić ima ovaj famozni stan koji je po meni očigledno postao poznat, ali ja bih rekla da ona ipak pre toga bila poznata po svom lopovluku u samom centru Novog Sada. U sekretarijatu za sport. Tako je, koji nekoliko stotina hiljada evra vredi i tu je osnova. Dakle, ispitajte sve. Krenite od političara, evo krenite od mene, krenite od mojih kolega, krenite od predsjednika države koji je prvi rekao da od njega može da krene ispitivanje imovine. Zakon je u primjeni stupio na snagu, dakle, može se očekivati provera svakog, jel tako, verovatno da imaju neku svoju dinamiku kretanja, na koji način će to sve obaviti, ali suštinski ono što je važno, a podsjetit ću vas na prethodne periode, godinu i po dana, mi slušamo o nekakvim aferama Marinike Tepić na uličnim konferencijama i tako dalje. Sve to se ne razlikuje mnogo od ovoga trenutno što se dešava. S tim što je sada Dragan Đilas u jednoj priličnoj panici, s obzirom da je najzad krenula ta kula od karata da se ruši, a vezana za njegove laži, kriminal i sve ono što radi u prošlosti. Je li ovo ponašanje od juče proizvod neke nervoze? Očigledno, očigledno, ne nervoze, nego apsolutne nemoći i panike i straha, jer će se sutra očigledno ta neka kula od karata srušiti, a s druge strane zakon o poreklu imovine predviđa oduzimanje imovine ili 75% poreza koji ćete platiti ekstra na imovinu koju posjedujete. Ali neko rekne, ako je neko 100% ukrao, da mu 25% ostane. Pa i tu mogu da se složim. Zakon može da trpi neke određene izmene. Nije to sporno. Bitno je da se krene. Politička volja za primjenu ovog zakona postoji. Od 2000. godine pa do danas mi je nismo imali. Ali ono što je suštinski, hoću da vam kažem. Godinu i po dana traje kriminalizacija predsjednika Srbije, njegovog brata, njegovog sina i tako dalje. Dakle, sve vreme se od njih prave legitimne... Više od godinu dana. Godinu i po dana. Legitimne mete. Da je sasvim prirodno da neko sutra, kao što smo videli upucavanje snajpera od strane Belivuka, dođe i ono što su verovatno želje i misli Dragana Đilasa sprovede u delo. Jer podsjetit ću vas još jednom i pozvati tužilaštvo upravo da ispita umešanost Marinike Tepić, dela opozicije, odnosno bivše vlasti, u aferi prisluškivanja i pripremi atentata na predsjednika države. Oni vade državne tajne, službene tajne, papire, videli ste podatke koje Marinika Tepić iznala na konferenciji. Deo transkripta i razgovora službenih beleški koje su bile praktično u tom trenutku u MUP-u. Dakle, sa kim vi imate komunikaciju u MUP-u, očigledno s ovim odmetnutim delom MUP-a, kada ste mogli da iznesete tu vrstu podataka. I to je krivično delo. To je prodao nekoj policiji. I tužilaštvo ne reaguje. Ne reaguje. To je teško krivično delo. Tako je sfera nasilja. Evo vidite i tu. Nasilje. Pa nasilje ima i novinar nad novinarom. Ili Ivan Ivanović pravi nasilje nad vama. Šta vam sve ne radi? Godinama. Da li tu godinama? Čak mi Željku je možda i ne smijem da izgovorim šta da vam se desi. Šta ćemo sa tim? Ne znam da je tu tužilaštvo reagovalo. Ja sam prisutan bio, slušao sam telefonske razgovore, šta ste sve doživjeli i kako ste se tresli i kako vam je. Ali nije ovde mesto sada pričamo o Ivanu Ivanoviću. Ali to je strašno, mislim. Ali treba reći da su novinari mete. Jeste. I nažalost, znači... Prvi je tu i Sarapa koja je meta. Ne znam što sam to rekao. Sjetim se sad toga. Znam kako se osjeća ona i ni meni nije bilo prijatno. Ali Ivan Ivanović nije novinar.
On je taksista koji je plaćen da bude političar. Jeste, bio je taksista, da, verovatno. Ja pričam, kako rešite, evo vidite, koliko je za unajmio detektiva, jer je mislio da ga devojka vara, jer to da malo može da detektiv, da, nisam iz te priče. Niste, da. Pa ovde je u pitanju, znate, formiranje narativa, jer vi onda imate ovde, što kažu ovde sagovornici, već par godina unazad formira se taj narativ kroz takozvane nezavisne medije koji uopšte nisu nezavisni. Dakle, kako je Vučić i Vučićeva porodica lopovska, kako kriminalna, kako imaju povala Vojvodine, zemljište, kako imaju kafane po Beogradu, kako imaju ne znam šta, pekare. I nikad ni jedan dokaz niste videli, nikad ni jedan papir. Na konkretna pitanja o, recimo, vojvođanskoj zemlji, dakle, vojvođani, odnosno ljudi iz tog mesta gde se pominje, kažu, nemam pojma, nikad nisam čuo da tako nešto postoji, niti video. Dakle, ali narativ se formira, to se valja. Dakle, kao neko opšte mesto. Što puta reći laže, bit će istina. E sad, pogledajte ponašanje tih nezavisnih medija u trenutku kad se pojavljaju konkretni papiri sa brojevima banaka i iznosima para. Dakle, tajac potpuni, nema ni jedne vesti o tome. Eventualno imate tekstove u kojima se a priori brani to da je to netačno. Otkud oni znaju da je to netačno, neistinito? Evo, ja ne znam da li je to tačno. Čekam da mi to kaže država. Pa prvi su i Belivuka brani. Da mi to kaže tužilac, sudija i tako dalje. Ajde, za sad imamo opravdanu sumnju, jel, da tu nešto nije uredno. Osnovanu. Osnovanu. Neopravdanu, osnovanu. Čekam da mi se... Podržene medije tu nije. A oni znaju istog trenutka da tu nema nikakvog problema i da je to sve... Ma to je uredno. Dakle, to je formiranje narativa, znate, to je propagandni postup. To nije medijski, to nije izveštavanje građana. Kada nema više sloboda. To je propaganda u cilju stvaranja određenog... političkog konteksta. S obzirom da Dragan Đilas čita My Kampf, onda znamo kakva je propaganda. Kada nekoga pitate odakle vam toliki novac i ti računi, on kaže vi mene politički progonjate. Pa jeste, ali to može da kaže. Mi kad smo krenuli na fakultet, učili su nas, sa jedne strane imaš pravo, sa druge strane imaš obavezu. Znači, to je relevantno. Ako imaš slobodu govora i ako imaš pravo da sve to kažeš, ti imaš i odgovornost da to što kažeš bude u skladu sa zakonom, ustavom i svim ostalima. Kad to kažete, mislite na sve ove lažne optužbe? Ne, mislim na sve. I na novinare, i na političare, i na poresku službu, i na sudije. Ja mislim na sve, svako zavisnosti od tome koji posao obavlja. Tačno je, poslanici imaju pravo da postavljaju pitanja i da se adekvatno i odgovorno ponašaju prema svom poslu. To znači i da postave pitanja i da odgovore na pitanja i da idu na poligraf i sve ostalo što to od njih traži zakon, tužilaštvo ili već određeni instrument. Ali on Đilas neće na poligraf, kaže neće na Vučića poligraf. Pa naravno ne može zato što nema niko da ih tuži. Tužilaštvo, sudstvo, policiji, postoje ljudi koji podržavaju takve ljude kao Đilasa, Ivana Ivanovića i Tatijana. Ti si tužilac i za žute i za bele. Mnogo ih podržavaju. Imaju ogromnu podršku baš u tim državnim organima. Pritom imamo sisteme da to ugaraju. U pravosuđu postoje ljudi koji su partijski opredeljeni. Pa naravno da postoje. Sjetite se reforme pravosuđa u vreme Dragana Đilasa. Sjetite se koliko je sudija promenjeno sve dok nismo dobili upravo nešto što je odgovaralo demokratskoj stranci u to vreme. Dakle, i to je spor proces. Vi ćete to najbolje objasniti. I to nešto je izuzetno potrebno mnogo vremena, ali i ja ne znam, evo recimo REM je u žiži javnosti vezano za sve ovo što se dešavalo nakon konferencije za novinare koju su imali predsednik Republike nakon objavljivanja onih snimaka koji su trebali da dokažu ono što je recimo Dragan Đilas plasirao, da se radi o jednoj običnoj navijačkoj grupi, a upravo je država htela da pokaže da se ne radi o navijačkoj grupi, nego da se radi o kriminalcima, o ubicama i sve to je, nažalost, javnost morala da vidi i da bude upoznata sa tim. Ali vi u tom momentu imate, znači, sada pravi napad, recimo, na REM. A mi smo bili ti. Narodni poslanici su upravo birali Juditu Popović, koja je prva sada skočila i ovo pitanje, je li tako? Znači, nema partijske, mi smo negde kao narodni poslanici vrlo objektivni u onome što kvalifikuje određene izbore u Narodnoj skupštini. I gledamo da to bude čak i kada se sudije biraju, tek pogotovo i naravno kada se sudije biraju. Pa evo, možemo da krenem i od REM-a. Ja sam predsednik Odbora za kulturu i informisanje i znam kako je taj proces tekao i znam kako je u prethodnom sazivu tekao, odnosno na koji način
način je Judita Popović i izabrana, koja danas upravo napada Srpsku naprednu stranku, napada predsednika Srbije. Dakle, mi se trudimo da svoj posao radimo profesionalno, da biramo stručnjake iz određenih oblasti koji će uticati na dnevne tokove i rešavanje problema za koje znamo da ćemo sutra biti suočeni, sa kojima ćemo biti suočeni svi mi. Evo, gledali smo Švajcarsku. To je naša odgovornost. Tako je, gledali smo Švajcarsku. Imamo jedan komentar od jednog našeg poštenog gledalca koji kaže, zapretio se ovde svako hapsi u roku 24 sata. Moj jedan prijatelj telefonom pripretio jednom svom prijatelju. U Zoru je bio uhapšen i dobio 27 dana samice, a kasnije kazna 7000 švajcaraca. Gospodine Krstiću, Đilas je pretio policajcu. Šta ćeš ti da radiš kad mi dođemo na vlast? To je čista pretnja i ništa. Pa dobro, znate, mi imamo dosta ovde, ja nisam pravnik, ali kad gledam sve ovo što se dešava... Zakon se negde primenjuje, negde ne. Pa da, nije dobro zakon. I ovde politička funkcija, znate, često služi da bi vas odbranila od bilo kakvog istrage, od bilo kakvog... Pazite, ne može politička funkcija da bude razlog da država ne istražuje poreklo vaše imovine. Kao što ni činjenica da ste član NVO-a, NGO-a, kako se već kaže, nevladine organizacije, pa sjećate se kako su graknuli kad su došli poreski istražujući koji inače to rade rutinski, dakle idu po firmama i proveravaju knjige. Kad su došli kod njih, to je bio napad na, ne znam šta je, napad na slobodu, napad na... Dakle, kao da postoje neke svete krave u Srbiji, pa njih ne smije čovjek nikako ni da pogleda. Pa Dragan Đilas je ušao u politiku kako bi sebi... A postoje drugi kojima je moguće reći šta god hoćete, smete da ih vređate, smete da im pretite. Đilas se osjeća moćno dok je imao vlast, sad se osjeća moćno dok je imao ogroman novac. Je li ovde problem zakon, Mina? To je suština priča. Mi treba da promenimo sistem. Imamo sisteme koje funkcionišu, sisteme u tužilaštvu. Recimo, Nemačka ima najjeftiniji sistem tužioca. Da samo oslikam u jednom. Znači, vi tužioci stoji sad u zavisnosti od veličine grada, mesta ili već reona kojim i sad sedi tu i sad vi dođete i kažete mene komšija hoće da ubije. On kaže dobro, izvolite, koji su vam dokazi, vi izlažete to što imate i on u tom trenutku, naravno, pre toga je urađena trijaža da taj koji sedi tužilac zna, ima hrabrost i može da to uradi. I kaže, vi nemate dokaze, postupak se neće pokrenuti. Znači, postupak se automatski zaustavlja tu. Vi onda idite privatnom tužbom pa nastavite dalje. Ali vi znate, imate sigurnost, imate znači, i pravnu sigurnost i sve da ćete to završiti. U Americi postoji odličan sistem koji se zove check and balance. Da ne može, tužilac može da uradi šta hoće, ali ima neko ko će ga kontrolisati. I to se kontroliše i sa nagradom i sa kaznom. Ovde imate odlične tužioce koji rade svoj posao i imate ljude tužilaštvo koji ne znaju da napišu optužni predlog, koji tuže neke žene, babe i tako to im je. Kaže, ja imam 500 slučajeva. Od tih 500 slučajeva sve je uslov do dve godine. Izabiru da je mamo da se 10 godine skući iz stana. Eto, time se bave. I tu niko ne kontroliše. To treba promeniti. Sistem tužilaštva, pre toga uraditi trijažu, ko radi, ko ne radi svoj posao. I mi smo onda završili. Onda jeste sveta krava, jao, ti si mi rekao to i to. Ali ti znaš da će tužilaštvo reagovati ako lažeš. E, onda ćeš debelo da razmisliš da li ćeš o svakoj svojoj reči. Veliko stvari, ovde stajemo i idemo na te...